Hip-hop je vrsta muzičkog izraza i kulture koja je nastala u afroameričkim zajednicama tokom kasnih 70. godina prošlog veka u Njujorku. Afrika Bambata, koji se smatra jednim od osnivača hip-hopa, ustanovio je 4 osnovna dela te kulture: repovanje, DJing, hip-hop, ples ili breakdance i urbanu umetnost, to jest grafite. Hip-hop kultura se brzo raširila celim svetom i obuhvatila ne samo rap muziku, već i ceo životni stil koji se stalno sjedinjavao sa različitim elementima tehnologije, umetnosti i urbanog života. Izraz hip-hop je nastao kombinovanjem dve reči: hip, koja označava nešto trenutno, sadašnje, i reči hop, koja označava pokrete u vidu skakanja. Ranom hip-hopu su često pripisivane zasluge zato što je pomogao da se smanji unutargradsko nasilje među bandama, tako što je zamenio fizičko nasilje sa borbom u plesu i umetničkom izrazu. Gradski tinejdžeri, učestvujući više godina u nasilju među bandama, tražili su novi način da se izraze. Te žurke, koje su se održavale u parkovima, postale su sredstvo kojim su tinejdžeri mogli da se izraze i izbace višak energije, umjesto da upadaju u nevolje na gradskim ulicama. Tekstovi mnogih pionirskih rap grupa su uglavnom bili vezani za socijalna pitanja. Hip-hop je mladim afroamerikancima dao priliku da se njihov glas i problemi čuju. Kao rock'n'roll, hip-hop je suprotstavljen konzervativcima zato što romantizuje nasilje, kršenje zakona i bande. Također je dao priliku mladim crncima za finansijskom dobiti, tako što je ostatak sveta načinio potrošačima njihovih socijalnih briga. Relax my mind so I can be free and absorb the sound that keep me round, doing my thing constantly with no worries, peace to keep merry. I'm just like you, to keep me flowing, to keep me going, to keep me growing, to keep me to eat from knowing what happens out there. It's not my concern, you wanna die, it's not my concern. Muzički pravac i stil života, hip-hop, stigao je u Niš. Možda nije pravac jednako popularan među mladima kao mnogi drugi, ali je grupa mladih ljudi koja se njime intenzivno bavi godinama odlučila da napravi plesnu instituciju kojom bi upravo osnovni cilj i suštinu hip-hopa pretočila u praksu, da mlade odvlači sa ulice i od nasilja i pokaže im kako da na dobar način potroše višak energije i postanu pozitivni ljudi, korisni zajednici. Dušane, još nisam čula da se institucija zove plesna institucija. Šta je to? Šta to vi nameravate da radite? Kao ja bih to volio da kažem da je to plesna dimenzija, bolje rečeno. Jer tu ima mnogo tačaka, prvenstveno koje povezuju ljude i sve ostale stvari kojima se mi bavimo i šta radimo. Naravno, u toj dimenziji, u celoj toj priči, u celoj toj ideji u plesnoj instituciji je jedan od ljudi, Vladimir Bundalo, i naravno još 20 čovjeka koji mi ideju da napravi celu tu instituciju. Vlado, šta je plesna institucija? Daj odgovor. Plesna institucija smo mi. Počevši od ovog ovdje mog kolege, prijatelja pre svega, druga, partnera, sve moguće. Znači, i to do svih ostalih bliskih ljudi koji nas okružuju u ovome. Znam, ali kako ste to zamislili? Šta bi to bilo
I zašto ste to smislili? Mene to zanima. Zašto ste smislili da napravite plesnu instituciju? Pa iz prostog razloga, jer okruženje u kom se mi trenutno nalazimo u ovoj zemlji i, da kažem, u ovoj godini, pokušavamo da se okrenemo na totalno neku pozitivnu stranu celog života. Znači da u tome gradimo sebe kao ličnosti, edukujemo se dalje u smislu plesnog, naravno, kao i privatnog. To je ta mala dimenzija o kojoj pričamo. Okay. To je taj spoj. Kako je to nastalo? Nastalo je mnogo davno, kad sam prvi put kao klinac, to je bilo 3 godine sam imao, kad sam prvi put video Michael Jacksona. I to mi je bilo nešto neverovatno, šta čovjek može da radi sa svojim telom. Naravno, sa 3 godine, taj rođendan koji se desio, ima tačno snimak gde kao ja džuskam nešto, krećem se. I samim... bude Michael Jackson. Da, samim tim kako sam bio sve stariji i stariji, tražio sam tu nešto, to što mi je bilo potrebno, nisam mogao da nađem. Nakon 10 godina, ajde kažemo 15 godina kada je to prošlo, moram sam odlučiti, jednostavno moram sam da se fokusiram na te stvari i napravim krug ljudi koji će da čini celu tu priču. Sada, generalno, kako je rezultat svega toga, je pozitivan. Baš. Tako da, vidjet ćemo dalje u toku razgovora šta ćemo i... Onda si izabrao hip-hop. Stigli smo do suštine. Ja spominjem plesnu instituciju zato što je plesna institucija proistekla iz hip-hopa kojim se vi bavite. Upravo tako. I ne bi to izgledalo tako i suštinski bilo zamišljeno tako da ne proističe iz jednog muzičkog pokreta koji se zove hip-hop, koji je najmasovniji na svetu i o kojem mi, rekla bih, na ovim prostorima, hajde ne kažem, malo znamo, ali nismo toliko fokusirani na njega kao na neke druge muzičke pravce. Ti si odlučio, gledao Michaela Jacksona i uhvatio se za hip-hop. Zašto? Pa ovako, Michael Jackson je pop muzičar. Prvenstveno nisam tada znao, niti sam znao kakav je to smer što se tiče muzike. I krenuo sam sa tom nekom muzikom i upoznao sam naravno par ljudi koji su znali takve, to mi zovemo bitove, koji su znali kako to treba da se radi i šta treba da se sluša. I onda u toku razgovora i druženje sa tim ljudima sam shvatio suštini šta mi se sviđa. Ja su u to vreme dok sam se pronalazio u celoj toj hip-hop priči. Koliko si imao godina? Tada sam imao 6 godina. On se pronalazio sa 6 godina, pa nije moguće. Jacksona sam vidio sa 3, naravno da sa 6 već imamo napredak. I sa 6 godina tada u tom trenutku bavio sam se latinoameričkim i standardnim plesovima. I stvarno je išlo dobro. I interesantno, druženje sa ljudima, puno devojčica, puno dečaka u to vreme. I bila jedna lepa priča. Hip hop jeste ples, ali je hip hop način života. Pošto ja nisam znao da plešem hip-hop, onda sam morao da počnem da živim auto. To su došli prvo kačketi, prvi kačke sam dobio za 6. razred kad sam bio za rođendan, prvi kao se zove flat hatovi. I tada sam počeo da se oblačim tako, slušam tu muziku, čekao na MTV-u svakog dana od 11 do 12 da ide ta playlista što se tiče hip-hopa i tu sam kao pokušavao nešto da se vrtim, nešto dole po tepihu, nisam još uvijek imao laminat niti bilo šta. I nakon toga u školi naravno nisam imao krug ljudi koji je bio tu, to su bili sve drugari ili iz sela kada odemo kada je leto ili drugari koji su tu bili 2-3 kuće od mene, tako da nismo mogli to u tom trenutku toliko da kažem da živimo. I naravno prošlo je 10 godina, ja se i dalje bavio latinoameričkim standardnim plesovima, rezultati te škole plesa vide se iza mene, tako je, i onda sam shvatio da hoću da se posvetim hip-hop stilu igranja. Čekaj, pre toga, da ti pitam nešto. Dok se ti tako vrtiš po tepihu i bacaš tamo, a roditelji? Šta kažu roditelji? Pa, čupanja za glavu ovako. U tom trenutku, pošto mi stvarno su mišljati latinoameričkim standardnim plesovi,
Roditelji su bili zagriženi za to. Igraš sa devojčicom, to imaš košuljicu, pa leptir mašnu, pa opono, ti si gospodin čovjek. Tako, ti si gospodin čovjek, pa bit će balovi, bit će ovo, bit će ono. A to što ti slušaš, te što se deru u mikrofon i to, baš tim rečima, te što se deru u mikrofon, oni već imaju neku drugu priču, to nije dobro. I onda sam ja krišom bukvalno slušao, odvajao se, istraživao o svemu tome. I posle određenih broj godina sam dobio ne njihovo priznanje, nego njihovo razumevanje. I naravno taj život i oni žive sada sa mnom i prihvatili su to na taj način. Kad je tebe bilo uhvatio ili si sam došao? Kad ste počeli da se družite? Pa je, da. Dueta. Pa ja sam počeo on, za razliku... On je u centru grada. On je u centru grada. Da, izlazak iz autobusa. Nikad neću se žaviti. Malo se vratim unazad. Ja nisam počeo kao Dušan sa latinoameričkim i standard plesovima, već sa samim hip-hopom. Odmah od samog starta. Pa kad je bilo to pre... Zašto ti se dopao hip-hop u tom startu? Pa zato što me odvela... Nazad. Ne. Nemojte da skačete salto nazad. Ne, odmah. Ne pušavaju da... Ne, šalimo se. Pa ne, prosto sam... Moja najbolja drugarica me odvela na prvi trening hip-hopa. I to je bio trenutak koji sam ja došao, ja sam kao bio doduše dve godine stariji od nje, ali to su ti bili vršnjaci tada. Šesti razred, sedmi razred, znači to je bila neka 2007. recitelja. I ulazak u salu je bio ono, otvaram vrata i vidim koliko je bilo, 20-30 klinaca koji trče iz zagrevanja. I ja sam šta ću, ja stavim tamo, uklopam se već kako sam se uklopio. I pravo da vam kažem, odmah sam krenuo ist sa takmičarskim delom svega toga. Odmah sam krenuo na državna prvenstva, to su uglavnom bile igranje u grupama. Kasnije sam se malo pronašao u solo, odnosno u sobstvenoj koži, da kažem. Jer pre toga jednostavno je bilo ono, da li gimnastika, da li tenis, da li košarka, da li fudbal. Sva deca u tim godinama moraju nešto da rade i nečim da se bave. Da. Kao što sam se ja pronašao, nisam odmah bio siguran da li sam ja za to, jer jel te bio sam naravno mali i dešavale su se promene. I ja sam jednostavno to pustio, sviđa mi se, stvarno mi se zasvidelo. I prošle su, eto, koliko, nekoliko godina. I onda si izašao iz autobusa i sreo. I onda sam, da, išao na jedan trening gde su bili dosta ovih, kako se zove... USB ekipa koja je tada postajala akrobatska grupa, ne znam sada, ali postoji verovatno, ali je to bila USB sala gde smo se oni upoznali tada. To su takozvani martial arts trikeri, odnosno spoj gimnastike, capoeire, breakdansa i eto, tih akrobatiknih elemenata, da kažem. Salta, prevrtanja i dalje. Izlazim iz autobusa i vidim Dušana. Zdravo, ja sam Vlada, zdravo, ja sam Dušan i krenuli smo zajedno na trening. Posle toga... Trening je završen, došli smo do mene kući, pošto sam tada živo na potkrovlju, seli smo na vrh zgrade i onako smo stali kao, prvo što vidimo ceo grad i onako kakva inspiracija. Pre svega meni je bilo vrlo drago što je mene Dušan posle tolkom, znači, ajde da kažem, neki period od dva, tri meseca posle toga, gde smo mi u fazonu, ja sam u stvari našao osobu koja priliči meni i s kojom mogu da guram nešto što već imam. Ne postoji u ovom gradu, imate samo u glavi. Čas si ti, Dušane, rekao da je hip-hop način života. Ja bih rekla da je hip-hop i filozofija života. Hip-hop nije samo muzika, hip-hop je rečiti način života i promoviše određene stilove života. Odatle i potiče ova vaša institucija, plesna institucija. Šta hip-hop promoviše što se vama dopada?
šta hip-hop promoviš s nama. Jer obično, rekao si malo čas, i tvoji roditelji kada si počeo time da se bave, šta se bacaš tu i šta to, pretpostavljam da neki ljudi smatraju da su hip-hoperi možda i narkomani, možda i alkoholičari, ne znam šta sve ljudima pada na pamet, jer su malo drugojači od ostali. Hip-hop kultura je pre svega, hip-hop kultura, izvinjavam se, hip-hop je pre svega kultura. Verovanje u, ja bih to rekao, verovanje u sebe, u neke svoje stavove, svoje odluke, a na sve to dolazi muzika, znači života, stil oblačenja, da, krug ljudi, sve što se okružuje, sve što se okružuje. Ja bih to mogao da kažem, Šandu je širi jednu veliku kulturu, tako bih mogao da kažem za sebe. Ja naravno volim da odem u kafanu kada su slavlje i svetlo spoštim, ali ja i dalje u sebi imam hip-hop zračenje. I ljudi odmah znaju, odnosno vide, da je koren negde pušten kroz mene. Tako da, što se tiče širenja same kulture, napretka jeste jedna lepa stvar, lepo druženje, lep krug ljudi, ulaganje svakog u sebe, komuniciranje sa ljudima, ukazivanje na stvari koje nisu kako treba, na čemu treba da se poradi, i to je to. Ima li u hip-hopu ona nit da se promiče, ona nit pravednosti? Pravednost uvek, uvek. Znači, ako pričamo o hip-hop pravednosti, uvek postoji pružanje ruke, komuniciranja, kako već? Širenja celog, znači cel taj svet je prosto kao jedna masa ljudi koja funkcioniše tako dobro, i taj ceo sklop ljudi treba zajedno svi da rade na tome da se prosto to, da to zaživi i dalje kao što. Šta je to? Svači život kvalitetan. Znači da svaki od tih ljudi koji je u toj kulturi, u toj priči, jeste prvenstveno čovek, edukovani čovek i kvalitetan čovek. Da može da stane na ulicu da pomogne bilo kom, ako ispod novac, da vrati novac, ako starija osoba ne može da pređe ulicu, pomogne se da isto starije osobi, bilo kakva pomoć što se tiče čoveka. Da li su to ili konstruktivni razgovori oko nečega što su ljudi ne slažu, ili bilo šta, više komunikacije. Znači sve što treba da ima jedan čovjek. Ne pričam samo o hipokulturi, generalno i o celom čovečanstvu. Tako da, mi smo se pronašli kroz celu tu priču, našli taj neki spoj, da to ide kroz hip-hop kulturu i širenje cele te priče. Kažu, onoliko makar koliko sam ja pročitala o vašem pokretu, kulturi, kako god ga nazvali, to je nenasilna kultura, nenasilni pokret. Šta to znači? Pa nenasilna. Pa jednostavno da... Ovo je pričao o jednoj humanoj dimenziji. Jeste, prosto samo širenje tog, te pozitivne energije, što je cela suština u stvari i tog čovečanstva i kroz ples i kroz život. Znači, prosto... Prosto, pa... Ako pričamo o nasilnosti, toga ima i u ovom našem svetu, ili tako? Da li je to naša priča ili neka druga, to ću uvijek postoji. Namjerno spominjem to s obzirom da ćete, odnosno imate nameru da na neki način edukujete decu, da radite sa decom. I malo čas i ti u priči spomenuo da ćete ih upravo učiti tim pozitivnim stvarima u društvu, što znači odvraćanje od nasilja. Tako je, sklanjanje s ulice. Zato što svako od te dece, evo mogu da dam jedan primjer, jedan deo grada u Nišu, Pasi Poljana, ide zimski deo, da bi deca imala čime da se baviš, da rade u to slobodno vreme koje imaju gore, a nisu mogući se da dođu do grada, idemo tamo da radimo sa njima. Jer može se desi situacija da to dete dođe autobusom, da to dete izađe iz autobusa i kao što se dešava da to dete više ne dođe kući. Zato što je roditelj imao dobru nameru, ali se desilo nešto loše. Tako da sve te neke stvari koje ljudi zanemaruju, dobro, desilo se njemu, neće meni da se desi. Te neke stvari koje se dešavaju, najrede bi pričali sa decom, da budu usmerene na određene stvari, i to je to, prvenstveno u školu. Tako da, sve što budemo uradili, bit će stvarno institucije. Plesne institucije ne označava samo hip-hop.
to označava edukaciju dece što se tiče svih stila plesova. Da li to bio balet, da li to bio latinoameriški sadani plesovi, salsa, kizomba, disco dance, sve ostale discipline. Znači ideja je da se proširi jedna velika zajednica koja će moći da funkcioniše kvalitetno kako treba. Hip-hop misaona kultura, šta misli? Imajući u vidu sve ovo što ti govoriš, znači da vi posmatrate društvo, analizirate društvo, kritički ga posmatrate i trudite se da ponešto ispravite. Zato ste i krenuli u ovu priču, jer da li sam u pravu? 100%, zato što prvo komuniciranje sa tim svetom koji je van ovog našega, to je okruženje. Krenuli smo tako što smo počeli da pričamo, nismo komunicirali, nismo pričali. Znači došli smo na određeno mesto, da li je to bio amfi na Keju, da li je to bio most u tvrđavi koji je trenutno zatvoren, da li je to bio kraj u školskom dvorištu, počeli smo tako da se približavamo ljudima. Da li su tada ljudi u tom trenutku mislili za nas da smo klovnovi ili su oni koji mnogo dobro plešu, to nama nije bilo bitno. Niti da se ljudi kupili, bilo je bitno da ljudi prođu da se nasmeju. Prva situacija kad smo pošli da igramo, to je bio Pučići park na bulevaru. Iskupili smo u linoleum i bacali napolje. Kada smo shvatili da sve to može funkcioniše, stajali smo, igrali, imali smo je mali ljučik, igrali, onda smo shvatili da deca s kraja granja da se kreće, da su doma se skupili. I svakog treninga, pošto svakog dana tada trenirali, jer nismo imali salu, bili smo napolju, trenirali i onda se skupio taj neki mali krug deca. Naravno, posle 3 dana, to je gde smo počeli da pokazujemo te osnovne stvorike, rekli smo, pa da, mi to možemo da radimo kvalitetno, bez takmičenja, bez kostima, bez ičega. Možemo da se družimo sa decom, smemo, zagrlimo, pričamo i podružimo se malo, to je bila ideja. Kao što je sad, to je opstalo i opstaje nadalje. Pa da, mislim to što ste da kažem, da. Mislim to to. Već sam išao neku drugu krajnost. Šta nameravate da učite decu? Šta nameravate da ih edukujete? Edukativnu dimenziju ima ova plesna institucija. Zašto ste u stvari to uradili? Je li vam nešto smetalo u društvu? Što vam smeta u društvu? Ne mogu da te izvedem i ne zanima me što si gledao one što se vrte na ulicu, možeš da ideš na fudbal ili na košarku. To je stvar roditelja koji se desi u 21. veku ovde kod nas. Zato što roditelju sreća, mogu da kucam u drvo, sada se javljaju mladi roditelji, smena generacija, ali ta neka, da kažem, trenutno većina koja je tu je iz te priče. To je da ne mogu da izvedu svoje dete da ode do sale, a žive blizu, možda razumem kada neko nema novac, ali mislim da uvek može da se nađe prostor da se dete tu obezbedi ono što želi. Tako da, ta priča da ne mogu da smo mi oni koji se vrte na glavi ništa ne radimo je neka totalno druga priča i to je to. Sad, šta će da... Ja sam stao... Otišla mu misao, ali zato je tu vlada da pomogne. Mislim, ajde i predrasudi i sve te priče koje kruže kao gradom. Nevezano samo za taj hip-hop i to. Generalno, ljudi malo znaju, nisu, mislim da kažem, edukovani, nisu upućeni. Šta? Prosto te neke stvari koje, što kažem, predrasude. Znači, ljudi misle da, što sad, Dušan što je rekao, vrtenje na glavi i majmunisanje, da kažem. Znači, to uopšte ne mora na odmah da se shvati tako, jer prosto ljudi nemaju predstavu jer vide samo i onda osuđuju, u stvari. Ajde da nisam toliko grub, ali pričaju te ovo, te ono i gledaju ovi. Imate li vi problema? To sam baš htio da se nadovežem. Pazite, na to nismo naišli, još uvijek. Vidi se naravno roditelj na nekih 10 metara koji vuče deti vodi na drugu stranu ili žuli ili bilo šta, ali nikad nismo imali neki odnos sa nekim da je ispala neka, ne suglasi sa nešto da smo tu, da smo uradili nešto da nije trebalo da radimo, nikad se to nije desilo za sad. Verujem da neće da se desi zato što smo uvek nasmejani i prikazamo kakav je naš svet. I istovremeno stvaramo uvijekost. Da li su to neke slike, neko kretanje što se tiče plesa, komuniciranje bez govora, ali generalno tako funkcionišemo sa ovim spoljnim svetom. Kako ste onda sigurni da će neki ljudi dovesti svoju decu ovde i posmatrajući vas, vi ste mladi momci, i možda polaze od toga, šta oni mogu da nauče moje dete?
ko zna šta oni rade. Možda je to neka... Roditelji imaju običaj da kažu, to je neka sekta. Čim im je nešto sumnjivo, što ti gledaju? Dođite da vidite. Pa ćete vidjeti da li ta sekta funkcioniše ili je samo jedno lepo druženje za decu. Za sada nisam imao problema ni sa kim, niti sam naišao na takvu vrstu razgovora, niti temu sa nekim od ljudi, da je to sekta ili bilo šta. Naravno, postoje priče unazad koje svrte, ali što se tiče mene, nisam imao sa tim iskustva i verujem da neću nikad, zato što kao što postoji fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, zaštita na radu, tako i ples postoji, odnosno još uvijek ne postoji u Nišu kao fakultet plesa, ali verujem da može da bude plesna institucija. Tako da, vidjet ćemo kako će sve to da izgleda i da se ponaša vreme. Nekada je postojao, nekada davno, vi ste veoma mladi hippie pokret koji je učio mlade ljude i sve ljude ljubavi, pozitivnim stvarima. Imali nekih dodirnih tačaka, jeste razmišljali o tome? Znate kako, to je prosto, u pravu ste, jer to predstavljanje te same pozitive, to je u stvari ono pravo što ljudima treba na pravi način da se predstavi. A ne da sam, ne znam, u priči kako je ovo je totalno nešto što niko... Kako to može ljudi, kako to... Pazite, pa da je to, naši ja mediji, ne mogu da smislim to. Izvinjavam se, naši mediji, odnosno i novine i sve, prikazuju ljudima ono što donosi gledanje i svetenost i neke ostale stvari. Ovo što mi radimo i čime se bavimo, ljudima nije predstavljeno. To je do prethodne generacije. Izvinjavam se, kao i vulgarnost da vide ljudi sam to. Prosto. Pa na ulici su verovatno, na ulici smo, pa ne gubimo vreme, pa ništa drugo ne radimo, samo nam je to osnovno. Dule, gubite li vreme? Sada ne, niti sam ikad gubio vreme, zato sam istovremeno radio kao šanker. Taj novac koji sam zarađivao ulagao sam u sebe da bi mogao da budem ovdje da jesam, tako da je sve za čovjeka. I generalno, kogod ima neko mišlje, može da ga zadrži za sebe, jer jednostavno znam šta radimo, znam čime se bavimo, zato, poštovanje imamo od ljudi koji treba da imamo. I to je kraj priče. Da. Šta smo, momci, kao poruku ovde, krenuli smo od plesne institucije, šta bismo kao poruku, završavajući ovaj razgovor, mogli da pošaljemo? Dođite da se družimo. Nemojte da budete ograničeni. Nije ovo jedino čemu pričamo. Mnogo stvari uključeno. Mnogo toga. Tako je, znači ono što je bitno jeste dobro druženje, razonoda, fizička aktivnost, znojanje, menjanje majice, učenje saltova, breakdance, naravno onih osmih pokreta i takmičenje, putovanja, sada se kažem betlovi. Betlovi su naša okupljenja. Betlovi, plesne radionice, plesne tribine, plesni festivali. Bravo. Još novo snimanje spotova sa reperima Prvi, Casual, Studio, ARS, Duvanište, pozdrav. Tako da, sve stvari u koje smo mi uključeni, uključujemo svakog čoveka koji je željen za druženje i podelu iskustva. Pozitivne energije? To je uvek, bez toga se ne dolazi na druženje. Malo više se nasmeje. Obojica bi. Da. Ovi svi pronalaze spokoj samo. Nagaze pokoj, jebeš se dere pisoko. Jer kad imam dara, nemam para. Hip-hop u svakom slučaju značajno utiče ne samo na crnu, već i na belu kulturu, na koju se umeđu vremenu proširio. Većina sleng izraza hip-hop kulture postali su joj standardni deo rečnika mladih iz različitih etničkih grupa. Rap funkcioniše kao glas zajednice, koja nema pristup medijima. Rap, kažu oni koji ga proučavaju sa naučnog stanovišta, podstiče ponos, samopouzdanje i rad na sebi, pravi pozitivnu sliku o ljudima koji su skrajnuti u institucijama, bilo američke ili drugih kultura. Ono što je sigurno je da je hip-hop jedan od najmasovnijih muzičkih pokreta u svetu i da će kao veoma kreativna kultura nastaviti da živi još dugo. A ove mlade ljude koji u Nišu pokušavaju da naprave nešto što je drugačije
i bolje od raznih drugih muzičkih pravaca koji u mnogim slučajevima negativno utiču na mlađe generacije, treba svakako podržati u nastajanju da mlade kroz muziku podučavaju da budu dobri ljudi. Možda vama koji još uvek sa podozrenjem gledate na hip-hop sve ovo zvuči pomalo čudno, ali sve je čudno ako je nepoznato. Zato smo želeli da vas upoznamo sa momcima, u grupi ih je više, koji uveliko rade na tome da daju svoj doprinos popravljanju sveta, iako to od njih niko nije tražio. Smatraju da mladi sami treba da se pokrenu i učine nešto za sebe. Oni to rade sredstvom koje imaju u rukama, hip-hop muzikom.